kako ide, gle majke. Ajmo, devojke. Ajmo, otiče nam. Otiče nam autobus. A mi nismo nijeli. Nećemo to nijeli. Nećemo sad. Pati, gledaj tu sad. Ajde, sad ćeš da vidite! Imate šestu sada, ne?
Zdravíte mě! Šta je ovo skradinski buk, šta je ovo? E, ovo je bilo, ovo su bilo brzano. Prvo što neki brzano. Nekad. Ja, po ovo. Sad će biti sudar, sudar! S vodeći čamcem. Da, deo, jesu kožno. Koje su ovo kormorani? Borba za prvo mesto. Kormorani. Nisu kormorani. Nisu kormorani. Ja mislim da jesu. Oni ovo... Nisu bar kao dunavski. Kao dunavski, ali... E, sad ne sami sam stavio da jesu. Nikke duet ti sobrazna. Nikke duet. Ovaj čanac imaj jednog, ali mnogo vrednog muškarca. Ovog mora zivamo. Stavi kradu pesak. Što? Ne, pune vodu. Eno su kanistri, ovi veliki za vodu. Zašto je to za navodnjavanje? Šta radi? Pa sigurno, nemaju vodu. Evo to ovaj. Za navodnjavanje nogu. Za navodnjavanje baštine. Pa da. Dobro. Pa svi ćemo da igramo na isto mesto. Pa da, bre. Pa ne, ne. Evo i ovi za ostaše dvojka. Svi u isto vreme stigli. Mi stigo smo vas. Jel da? Pisat ćemo kad stignemo. Poslat ćemo vam razglednicu. Možete lega. Pišite i šaljite kurovce na razglednicu. Hoćemo. Naginite se kroz prozor. Selma. Kod nas je sad doručak, tako da možete da nas prestignete. Da. Imamo su sreće svim muškarcima, kakvi su takvi, sol su ipak... Potrebi, jel? Ipak, kad duvate oni, stvarno sve ruke mi. Ajde, zoco rode. Pazi sad. Ukaže da ja nisam sisao veslo. To mi znamo. To nam je poznato. Ajde, dve sekunde što bude veslala, da ne bude posle da nisam veslala malo. Ajde, zaslikaj za demokra fotelja tamo.
Ćao, dečice. E sad da vas spalo na veslač. Nema boljih. Da se vi na tavišu ga ušli to. Stevane, pri... Ne zapušavaj. Ne zapušavaj da bolim. Ajde, treća. Ja sam sve vreme u treću. Onda ubacuj prvu. Kako ti je, prva? Da. Steva, tvoja strana je... A? Ljudi, vidiš se. Opa, sad ajde, sad idemo da se čuješ. Prošle godine je bilo preživelih ovdje koji su prošli. Koja je ovo ptica? Roda? Roda. Ne, čaplja. Čaplja. Ovo je belo. Sad ništa. Koji zgrbe? Sad opet. Leti, Stevane! Koji let? Da mi dođe lakše. Evo za sat i po. Pa ti prošli put za sat i po. Ako se pustite ispred, da možete leđa. Možete pre. Samo dižite kratko, ujednačeno. A gde su novi? Vidi, molim te gde su oni. Ček da ih uzumiram da se vide uopšte, znači ne možeš ih raspoznati. Levi Anj. Jedan sprut, morate malo da ispredite. Ajde. Toliko su daleko da ne mogu ih pozdraviti. Morate kod očnog ima neko dvogled, da vidimo ko je ono tamo. A vidite, oni postoji. Ej, jeste vi planinar bili? Ne, zato što ste rekli pivo. Kad planinari počnu da otežu, samo jedan vikne pivo, zem, zadruga. Mislim, dok si rekao keks, smo... Tako da vi ste rekli pivo. Vi se znate planinari za pivo. Mislim, ja sam učio da bi pivo. Zato što zadruge na keks. Kako se kreće? Da gaj mi se vidi. Pa daj, rasteramo kokoške u zem zadruge. To, dok nema ta... Ajde, Stevo, čovjek u vodi! Ajde, Stevo! Znate koji ste broj? Pazi, za neku kitu ćemo prestati da već slamo. 11! Nemoj da priješ. Ajde, špaveš, to je 10 plus 1. Dobro. Uspeo je i ovog puta, Slavka. Vidu što sam čao. Čabe si se nadala i ovog. Čabe si se nadala. Ej, da! Vešta! Zume! Ajde. Jedino što mislim da moramo... Zivjanca. Ajde. Ne znamo da će se vidi! Radi rukicama, radi nozice. Da, maši rukicama! Kristina! To treba Kristina da maši. Maši rukicama. Joj. Slika ovo gospodina. Vidiš što imamo Hondu, Boga. Ajde, doći. Nemam kupać. A šta nemaš kad si se presvačio u kukuruzi? Dobro, zažmurit ćemo na jedno oko. A ruke rade same. A ruke same. Ma imam, ajme. Možete dolu sledeće kukuruzi.
Da, kad malo sunce izgre. Ja sam mjesec dana spremam da se skupam s tobom i ništa. Ubre se. Ja zna Slavka za to. Ne, ne. Saznala je, upravo je saznala. Slušaj, bit će nam zadnje kupanje. Ja. Evo klinci se prskaju tamo, vidi. Sad će klinci da nam pokažu kako se to radi. Oni imaju veće čamce nego mi ili ne? Ova jedan je. Jesu veće, jel da? Jesu. A i bolje prstaju. Klinci neki. Da, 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 bolje, bolje. Nemoj, Stevane, hoćete upati tamo. A? Ostavit ćete tamo. Jesu pijeli ili su drogirani? Nis, razdragana deca. Drogirani ovamo, ne dolazi. Šta ti je na drinu? Da. Nije, pa ne pijem. Žavamo veselo. Opet. Oko meni, opet ću da odustane. Evo da bude posle da je namerno. Napraviš posle. Ajde, delimo te pare što ti je dala Slavka. Pa da uzmem i ja veselo. I ovde je 11. I ovde? Da, ovde. Ja, opet ja ste. Bila malo pred tamo, pa sad ovde. Ja, idem ovako bez bednosti. Da. Mi sad pivo kada ovladimo. Ja se izvinjavam, ne znam. Ovo je stvarno loša organizacija, pravac bez piva. Pa ne, da pre. Zato ćemo da potonemo. Pa zato i jurimo, za ne. Zato jurimo. To je, niko ne nosi pivo, nego jurite kao odredi. Čim prije, ko stigne, preće se dokopati pivo. Zborili smo gorivo. Jeste pogonsko gorivo, ništa. Mislim, znam da je to tako lepo. Dobro, malo da nemojte veselati više, sačkamo njega. Šta, ne smijete da prestignete kapetana? Ne, da sačekamo ovog čovjeka u vodi. Priznajte da ne smijete. Nemojte veselati da ga sačekamo, nemojte veselati. Stevo, sad ćemo mi u rikvert da ubacimo, ne brini. Ne, ne, eno ti dvojka tamo. Ugrcaj se na drugi čamac. Nek gostuje malo. Pa, da. Da naplatimo. Možda dobije kafu. Da. Šta mislite? Pošto pivo ne pije. Ne, ne, gledam da li je poplaveo. Nije, nije još. Nije još, ali je. Rekla bi ja. Malo je modrikas, do plavoga ima. Još malo palila. Možeš, Stevo, sad šala na stranu. Zoco, bre. Pa brinem za čovjeka. Ja ne brinem. Tako je. Pa lako vama, vi ste mu žena. Da, da, da. Mi imamo odgovor. Reći da je komplikovano biti kapetan. Da, da. Lađe. Oladimo koleno. A, ja. Opa! Ops! Noge gore! Gde ćete sad? Ujebem. Gde ćeš sad puto? Ovo je opas. Idemo svi zajedno naprijed. Ajde, idemo! Op! Ja. Ajde se! Čak i ti! Ajdemo da polijemo! Ej, gde nam je? Jo, vidi ovo, vidi ovo! Ej! Ovo! Vidi ovo! Ljubi! Dobre, dobre, dobre.
jedan bude snima kod, ja. Ja u jedna slikama, ej, dva sam pojela, da sam ne umrem. Ko? Ova činka debela, ne? Dve debile bi se vručao. Pa to prelazilo da se sa susom od Belog Luka. Pa onda prijeka sad je kako, da ne dam sir. Što? Luči. Pa to. Imaju sebe koje znala se nadam na ovaj volja. Pa bega. Gde je? Evo me! Jesi tu? Tu. A ne ličiš na sebe? Ja